Ćao svima, dobrodošli u Serbian Games. Danas ćemo igrati Happy Wheels. Ja stvarno ne znam kakva je ova igrica, vidio sam je na internetu, svidjela mi se, ali je nikad u životu nisam igrao. Tako da nemam pojma kako se igra, vidimo ovdje neke komande, nešto, sad ćemo probati, eto. Da vidimo kako to izgleda. I izabrat ćemo na primjer, ajde ovaj. Evo tako. Aha. Šta je sad ovdje treba da radim? Ulazimo gore dole. Šta sad? Jebi ga. Ja si gleda zajebao negdje. Trebao sam da uđem na ovu prvu izgleda. Jao! Majke, ti ga slomi nogu. Pa treba da slomiš nogu kad ne kočiš, jebote. Sad ćemo malo nazad, idemo restart. Ajde se ja probam da uletim ovu ovdje. Aha, evo. Dobro prošlo. I jao. Opisao mi je nogu. Ne valja ovo ništa. Ne sviđa mi se ova level. Ovo je nešto mnogo glupo. Evo imam neki drugi level. Aj neka bude. Neka bude, ajde na primjer. Ujebem ga, ajde ovaj. Ajde njega. Aha, šta je sad ovdje fora? Ovdje u pičku matru, ja znam gdje je sad. Šta je ovdje fora? Jao, ode mu noga. Pogledaj ovo, majke ti. Ode čapanek. Ljudi gruđalo bre, šta je bre ovo bre? Ko što rekao, ja ovu igricu nikad u životu nisam igrao. Aha, evo sad idemo s ovim, aj skači. Oj, aj ovo jebem. Evo ga, toska, kućka, ajde skači bre. Op. Aj, ovo je. Kako da izađem sad odavde bre? Ajde. Evo, izađu smo mi odavde. I to je to. Samo smo treba pređem. Malo glupo, ali nema veze. Ali ja ne razumijem svrhu ove igrice, ovo malo glupo je. I šta je sad trebamo ovdje? Aha, treba da smo ovako vodu uradim. I jao, majko moje, ovo mleveno meso jebote. Šta mi uradi ovo je? A ovo me sranje gađa, aha. Jebote, a me ubi, on me obesi. Jao, kako sad bre, pa de? Ja ovdje ništa ne razumijem, ali ovdje telem u oči, ti boga šta je. Au jebote, ovo mu kroz dupe prošlo, pogledaj majke. Aj sad. Kako da pređemo ovo bre? No ovo bre ništa nije jasno bre. Kako bre ovo da pređemo? Ej jebi ga. Ja sam ga sad našilio. Idemo sad, ako iz ovog puta ne uspem, moram preći na drugi, ovo nema teorije, nemam pojma šta je ovo. Gledaj ga obesi ga bre. Ovo je te crevan, samo vam pogledaj. Šta je ovo, fliper jeba? A ništa, nema teorija, pređemo, mora pređem drugi. Da li tu isti onaj? Ne mislim da ovo dobro, evo hoću, ovo sa mačevima. Ajde uz njega. Jeste ovo sa mačevima. Jao.
A hajde uzmi bre taj mač bre. Ja moram restartati, ovo sam se zajem u početku i sad ne mogu da krenem. I jao, šta mu uradi sine. Opa. Ajmo to ukroz jaja mu prođe, jao, jao. Ej, jebi ga. A ipak pa, jao. Ovaj me ubi skroz. Nema ništa. Moram opet. Au, au. Jao, jao, jao. Meni prođe kroz glavu, jeba. Ajmo opet. Au, headshot. Ovo ga. Idemo opet. Ne valja. Jao, vidi muđe. Osta čovjek bez dječjeg dodatka. Ubio dvoje. Jebe što ubio dvoje kada ovog ne mogu ovdje da roknem ispred nosami. Ne mogu ovako da ga roknem, ajde daj šta. Idem opet. I jao. Jadno dete. Šta mu radim? Joj sine, odi vam. Odi, joj, joj. Au, jebote, ja ga na kolac nabih. Šta je ovo neki mač? Ej jebi ga, sve u njega zabije. Prođe mu kroz usta je. Kratke mu ruke, ne može dolati. Ajmo još jedan put. Ako ne uspijem iz ovog puta, prelazimo drugu mapu. Kako mu uđe ova strana mača? O jao, granato koruno. Da ništa. I promaši ga je, prođe mu pored glave. Sad to nisam promašio. Ajde uvati to sranje, ajde bre, uhvati to. Imamo kratke ruke i jao. Kako mu se ovako zabije. Imao sam sreće s ovim ovdje. Ovo je ovamo pitaj Bog kako će pogoditi. Ne mogu smaknuti da mraz... Jao. Nikako ne mogu da idem mraza na skrat. Ja ga nikako ne mogu smaknuti. Sve u ove... Beži bre. Ovih prođe kroz dupe, jedno. Ja stvarno, brate, ne razumijem poentu ove igrice. Ovo samo ubijaš ove ljudi, to je to. Malo glupo jebi. Dobro, zabavno, nema šta. Ono ja ode na mene. Meni prođe kroz nos, jedno. Ujeno, on prođe kroz dupu. To, njega. Bili pola njih od jedan put, ja. Evo godi ovaj mali. Ljutiš, deć. Padi dole, bre. Ovaj Pedro može odvati mač, kratke mu ruke. Ajde, uhvati to. Ovo nema pojma da pređemo ovdje. Samo neki drugi. Ovo isto, ovo sam jao bre. Bre sine, pa kako da pređemo ovdje mjesto? A još jedan put, ako ne uspijem, nek si jebe u dupe, ode ja, ujebo. Aj skači. Ostade on bez noge, jebote, šta je ovo?
pumpaj, pumpaj. Pazi da ne propumpaš jeben. Ma nema pojma, bro. Ništa ljudi. Evo vidjeli ste kako to izgleda, igrica je stvarno glupa, da glupša ne može da bude. Mislim, nema nikakvu poentu. To što je zabavno, to stoji, jeste zabavno, nema šta. Ja sam se uglavnom malo smorio, valjda što ne umem da igram to kako treba, naučit ću. Nema šta, ako vam se svidio ovaj snimak, vi ga lajkujte i to je to, mi se vidimo u sljedećem snimku svakako.